Paraćinac Borko Petrović dobitnik je priznanja kojem se većina nastavnika i profesora nada u svojoj karijeri. Naš sugrađanin je na svečanosti Global Teacher Award 2022. u New Delhiju dobio nagradu za najboljeg edukatora i predavača na svetu. Nakon povratka iz Indije, Petrović nam prenosi utiske sa dodele priznanja, rekavši kako je mnogo srećan, posebno zbog činjenice da je bio jedini predstavnik Srbije na ovoj svečanosti. Bilo nam je jako drago što smo imali podršku naše ambasade u New Delhiju. Nakon par dana, nakon dodele, nas je primio lično ambasador u našoj ambasadi. On nije mogao tog dana, bio je sprečan, jer je poslao zamenika Lazara Vukadinovića i konzula Ivanu Pavić da dođu i da nam budu podrška u toj dodeli. Na njihovu molbu organizator je pristao da nam oni lično uruče, zamenik ambasadora da lično svojim zemljacima uruči to priznanje, tako da smo bili ponosni, a kako je odmah sutradan nastupila ova nedelja proslave primirja u Prvom svetskom ratu, mi smo dobili od naše ambasade i Nataliju Ramondu da nosimo na reveru i za kraj tog svetskog foruma, nakon mog kraćeg govora kojim sam pozdravio kolege širom sveta, otpevali smo Tamo daleko, ovako da jednostavno poneseni tim snažnim osjećanjem, znači da smo se našli tu zajedno i da imamo podršku svojih u tuđini. Petrović kaže da kroz svoje predavanje izlazi iz okvira norme i tradicije, te se konstantno trudi da sluša potrebe učenika kojima odavno stari model nastave nije blizak. U najkraćem, drugačiji rad sa decom koju propagira ga je i preporučio za ovo priznanje. Trudimo se da ubacimo taj element interkulturalnosti, dakle da sve ono što učimo, da ne bude suvo onako mastilo na papiru, nego da jednostavno to bude primenjivo u praksi, da pričamo sa tim verama, nacijama, rasama, da im pokažem koliko je svet mali, zašto im engleski treba u životu, da to nije samo suvoparna gramatika. Ja dosta ubacujem i vaspitni element kroz svoje časove, učim ih moralu, etici, gledamo neke dokumentarce, učim ih istoriji, da znaju da uporede, da znaju da vole svoju zemlju, toliko koliko i svi drugi narodi vole svoju zemlju, da znaju da nismo mi toliko baš ni siromašni, ni ne znam ni ja šta, da smo mi deo sveta i da smo jedna ponosna nacija, a da jezik samo može da im pomogne u, da kažemo, rušenju tih nekih barijera i predrasuda koje eventualno svet ima prema nama. Tako da je to njihovo oruđe u borbi za znanje i u borbi za njihovu budućnost, njihov posao, njihovu karijeru, gde god bili, gde god se nalazili, ja se trudim da im dam jedno ozbiljno oruđe, a to je strani jezik koji će im otvoriti sva vrata. Osim dodele priznanja koje je sama po sebi nezaboravna, na Borka je veliki utisak ostavila i Indija. Kroz 7-dnevni obilazak gradova i njihovih škola došao je do zaključka da se modeli nastave u velikoj meri razlikuju u ovoj dalekoj zemlji u odnosu na Srbiju. Moja koleginica Željana Radojičić-Lukić, koja je dobila nagradu za Leader of Change, nosilac promjena, lider svetskih promjena, pošto je ona već prethodnih godina dobila ovu nagradu za najboljeg nastavnika koju sam ja ove godine dobio. Ona je i osnivač ovog udruženja najboljih nastavnika. Ona i ja smo učestvovali u toj panelnoj diskusiji kako učiniti učionicu srećnim mestom, znači za život i za rad, jer oni imaju problem sa tom tradicionalnom nastavom još iz kolonijalnog perioda, gde je jako stroga disciplina, gde se samo ex katedra radi, gde samo nastavnik dođe, kaže, đaci slušaju i oni sad žele od nas da čuju ta neka iskustva, malo da primeni interaktivniju nastavu, malo inkluziju, malo veću đaka sa posebnim potrebama i svih učenika generalno koji imaju neku potrebu različitu, jer oni za sada nemaju taj individualizovani pristup koji mi ovde sprovodimo. Petrović kaže da postoji velika razlika između naših i njihovih škola, kao i uslova u kojima se deca školuju. Zato i nije neobično što su u Indiji mnogo cenjenije privatne od državnih škola i da svako koji u mogućnosti upiše decu u privatnu obrazovnu ustanovu. Njihove sve škole su stavljene pod jedan kampus, dakle tu je od predškolskog do srednješkolskog obrazovanja su svi učenici tu, masovne su im škole, što se tiče državnih škola to je jako oskudno, u dosta teškim uslovima sa mnogo velikim brojem učenika u manjim prostorijama, tako da mogu da vam kažem da su privatne škole nešto kao čemu oni trenutno teže, u ekspanziji su veliko, tako da smo mi uglavnom posećivali privatne škole, internate, gde žive
i nastavnici i đaci ne napuštaju, žive tih po 80 hektara bude, znači kampus sa tih bogatih škola koji imaju svoje konjušnice i golf terene i sve moguće terene koje možete da smisliti i zgrade za sve i svašta, stvarno imaju jako velike uslove gde je i školarina jako skupa, imate neke srednjeg nivoa, ali to su sve uglavnom lanci privatnih škola koji imaju po 800.000 ili par hiljada škola širom Indije i ako je roditelji mogu i malo da priušte, gledaju da ipak daju svoje đake, svoju decu u taj privatni sistem, jer državni očigledno dosta, da kažemo, urušen, ima dosta toga da se rade njemu, onaj ko ne mora, taj ne ide u državne škole. Borko Petrović predaje engleski jezik i jedan je od najomiljenijih predavača u Paraćinskoj gimnaziji i osnovnoj školi Stevan Jakovljević. Kaže da mu je veoma drago zato što može svojim đacima da prenese znanje i učestvuje u formiranju ličnosti na jedan malo drugačiji način. Iako ima par ponuda da napusti Srbiju i predaje u nekoj inostranoj školi, Borko o tome ne razmišlja i navodi da mu je najdraža njegova domovina i njegovi ljudi.